Rasmussen. Čekam već pola sata i nema nikog. Ajde, čekam ti ispred. Ne, ne, jednostavno su mi rekli da čekam, ja sam došla, nema nikoga. Svi? Da, je slobodno? Da. Da, da, čekam napolju, ali zapali mi čekam, sajde. Izvinite, u kom ste mesecu? Četvrti. A pa da, to je period kad se razvija plod, kad treba normalno da diše, a ne da udiše tamo neki otrov. Kako dobro? Taj dim. Zbog toga ne vidite koliko se oko vas lepo. Koliko treba da uživate u prirodi, da prošetate. Da vas ogreje malo sunce. Pa da, već me greje. Da se rešite tog stresa na drugačiji način. Ali ja ne mogu, ja moram da... Šta ne možete? Morate da zapalite cigaretu. Ali imajte u vidu da morate kasnije da živite sa tim. Da će vaše dete imati neku anomaliju, neko oštećenje. I u krajnjem slučaju da se uopšte ne radi. A onda kasnije krivite doktore, kako oni nisu pazili na porođaju, pa vi ste išli redovno na kontrolu. Naravno. Da, išli ste, ali niste pazili na sve. I molim vas da ne palite tu cigaretu. I u krajnjem slučaju da ugasite svaku naredbu kad se setite mojih reči. Pa da. Mnogo je lakše ugasiti nečiji život nego jednu cigaretu.